u okviru aktivnosti vezanih za uređenje Marine Gradište, koje je u protekle dve godine pod upravom turističke organizacije opštine Novi Bečej, završena je i druga faza postavka videonadzora sa ciljem unapređenja bezbednosti u ovom delu priobalja. S tim da smo sada pojačali, praći i onu prvu fazu smo ojačali i definisali smo, postavljeno je prvo oko, da tako kažem, to tako se zove kamera koja ima otprilike radijus od 290 stepeni i gde možemo zoomirati bukvalno boju očiju nekog ko se nalazi na recimo 400 metara. Na taj način uspevamo da iskomuniciramo polovinu marine što se bezbednosti tiče, da sva naša plovila i ljudi koji se kreću u marini i oko marine budu isprećeni, četvorostruki, da tako kažem, monitoring imamo. Osoba koja je na smeni, a dve osobe koje su, da da kažem, u rukovodećem delu naše organizacije i plus monitoring centar u Zrenjinu, koji nas obaveštao za slučaj da su ove tri osobe propustile, moguće, nisu primetile da se nešto događa u marini i što je dobro, sve kamere su infracrveno, snimanje imaju obezbeđeno i mogu da kontrolišu i dobro snimaju i noću. Po rečima direktora Saše Dujna, ono što predstoji jeste postavka još 8 kamera za videonadzor, što će biti sprovedeno najkasnije do jeseni. I posle toga prelazimo, samo ako bude bilo para, na postavku ovih videosenzorskih mreža, ili kako se to zove, perimetara, koji će u stvari biti nevidljivi za golo oko i opšte za sve te sisteme kontrole, ali će omogućavati da bukvalno svako ko uđe u tu zonu će biti primećen i alarmiraće i onda dodatnim signalima uzbunjivati, da tako kažem, i čuvare i policiju i sve one koji treba da intervenišu, a na kraju, u toj nekoj četvrtoj fazi, kada dođemo do toga, onda ćemo još ubaciti termoviziju, a to je bukvalno da po njoj definišemo da li je čovjek, da li je žena, da li je dete, da li je životinja, koja je životinja, i na taj način se omogući da se ne interveniše baš za ovaj greškom, nego se tačno zna na šta se ide. Kako dodaje, ovo može uticati na povećanje cene usluga u marini u narednih 4 ili 5 godina, dok je cenovnik za ovu godinu već usvojen i neće se menjati do naredne sezone. Mi smo se stvarno trudili da ove godine i uticalo da sve cene rastu. Mi smo svega 5% podijeli usluge generalno gledano, neke smo čak i smanjili. Potrudili smo se da ljudi koji dolaze, koji imaju više, koriste više usluga, da manje plate, jer kao i svugde što više trošiš na nas, svojih para, u redu je da ova firma na neki način izađe u susret i vrati kroz to neko uživanje. I obezbeđeni su prostori, kažem, kao što sam rekao, za piknikovanje, za roštiljanje i dodatni prostor gde ćemo odlagati naš inventar kako bi oslobodili da i tokom zime u stvari postoje oba toaleta i oba kupatila da mogu da se koriste. Jer nažalost mi sad zimi jedan toalet zatvorimo pa tu držimo mehanizaciju koju koristimo leti. Ulaganjem dodatnih napora da se unapredi uređenost i opremljenost Marine Gradište, ova zelena oaza na levoj obali Tise dospeva među vodeće u Vojvodini i Srbiji. Većini ljudi poznate su osobe sa kojima su u svakodnevnoj interakciji, ali čije prisustvo negativno utiče na njihovo raspoloženje. Posle provođenja određenog vremena sa ovakvim osobama, možemo osetiti nezadovoljstvo, povređenost, negativnost, pa čak i psihičku iscrpljenost. Često ovakve osobe nazivamo energetskim vampirima, odnose sa njima toksičnim odnosima. Važno je naglasiti da se ovakve veze ne odnose isključivo na partnerske, već i na veze sa prijateljima, rodbinom, poslanim saradnicima, smatra Ivana Jovčić, specijalista strukovna sestra za oblast javnog zdravlja. Toksičan odnos u osnovi reči ima reč toksin, kao što nam je jasno. U prevodu to znači otrov. Znači, a otrov na nas deluje
loše, truje nas ili može čak delovati pogubno. Ali toksičan odnos ili toksična veza može da bude svaka veza u kojoj se mi osjećamo neadekvatno, neprihvaćeno i nismo dovoljno uvaženi. Takođe su to sve one veze gde smo mi jako mnogo dali, doprineli, investirali na bilo koji način, a za uzvrat nemamo nikakav feedback, a kamoli neku podršku ili dobijamo samo mrvice. To su takođe veze koje jednostavno više ne mogu ni da se istrpe. Nama su možda uvek najzanimljiviji partnerski odnosi, ljubavni odnosi, ali toksične veze su prisutne na poslu između kolega ili između šefova i ostalih zaposlenih, u rodbinskim vezama, porodičnim vezama, koje se naročito manifestuju na tim porodičnim susretima tokom praznika, zatim veze između roditelja i dece i itekako mogu biti toksične i u ranom periodu, a i kasnije kada roditelji postaju stariji, a deca odrasli ljudi. I naravno, toksične veze postoje i u prijateljstvima. Svako od nas u nekom trenutku života može biti u određenoj meri toksičan za svoje okruženje i to je rešivo stanje, kaže Ivana Jovčić. Međutim, problem nastaje ukoliko odnosi i veze predstavljaju kontinuirano opterećenje za neku osobu koja na taj način stalno trpi. Često u tim vezama je jedna od osoba manipulator. Manipulator je osoba koja ima sposobnost da vas navede da se ponašate na način na koji njoj odgovara i od koje ona ima koristi. I manipulator koristi, na primjer, razne sredstva manipulacije kao što je ucenjivanje, uslovljavanje, vređanje, omalovažavanje. Manipulator će uvek, nikada neće preuzeti krivicu, nego će krivicu svaliti na vas i minimizirat će sve ono što vi radite, a ono što on uradi će poricati. Ta manipulator uvek stvori toksičnu vezu. Ti ucenjivački ili odnosi koji su puni uslovljavanja, na primjer, vrediš samo ako si takav i takav ili ako postigneš to i to, su isto toksični. Oni se često, nažalost, postoje između roditelja i dece, kada roditelj uslovljava dete da mora da postigne, da ostvari određeni uslov da bi vredeo, da bi bio prihvaćen. To je toksičan odnos i nije dobar. Postavlja se pitanje zašto pak ostajemo u toksičnim odnosima, iako oni negativno utiču na nas i na naš kvalitet života. Nažalost, mi često te osobe, baš te osobe koje su toksične, volimo. I onda je to dodatni i otežavajući problem. Mnogo ima i zavisničkih odnosa ili tih odnosa simbioze. To je često prisutno između roditelja i dece, ali i na poslu ili, kao što smo već pomenuli, sve ostale sredine. I onda se te toksične osobe vezuju za nas, zato što one ili nemaju dovoljno kapaciteta, nemaju dovoljno vrednosti i maltene nas koriste. Zbog toga su one taj tek koji nas vuku u propast, ne daju nam da napredujemo, da postižemo više, da se ostvarujemo i na neki način su nam progonioci i hoće da od nas naprave žrtvu. Jedino rešenje za okončanje toksičnog odnosa jeste da ga najpre prepoznamo, a potom i da prekinemo kontakt sa osobom koja na nas deluje toksično, objašnjava Ivana Jovčić. Prekinuti toksične odnose definitivno, opet kažem, nije lako, nije jednostavno, ali pustite osobe koje vas vuku na dno, koje vas koriste, koje su uz vas samo da bi imale neku korist, zato što ne mogu same. One su te koje ne mogu same i koje od vas crpe energiju, a vi, ako imate kapaciteta i vrednosti, uvek možete da nastavite dalje bez takvih osoba, da otvorite sebi vidike, da upoznate nove osobe koje neće biti toksične i koje će vam pomagati da rastete. Kompletan razgovor sa Ivanom Jovčić na temu toksičnih odnosa pogledajte u okviru novog izdanja emisije iz mog ugla večeras u 20 časova na programu naše televizije ili putem našeg YouTube kanala.
Udruženja građana Radionica snova iz Novog Bečeja obradovala je juče u Domu kulture opštine Novi Bečej najmlađe ljubitelje pozorišta novom autorskom predstavom koja nosi naziv Kuća od juče. Na šarmantan, lagan i dopadljiv način, glumicama Moniki Jovanov i Jedvice Rebeljitenji ponovo je pošlo za rukom da deci predstave važne teme i probleme, ali i njihova moguća rešenja. Ovog puta bavile su se temama sveprisutnog vršnjačkog nasilja i pasa lutalica. O tome kažu. Rešili smo sada da se pozabavimo tom temom, znači danas gledamo predstavu Kuća od juče, a tema aktuelna i danas i juče i sutra, nažalost, to je nešto sa čim se suočavamo. Rešili smo da na jedan, ajde ako smem da kažem, lak, zanimljiv, šarmantan, veseo način jednu ozbiljnu temu obradimo i zajedno s pomoć dece, znači sa decom u interakciji, nađemo rešenje za probleme koje su snašle devojčicu Janu. A kučence će kazati svoje. I jadno kučence koje je ostalo bez doma, osim što, nažalost, aktualno je vršačko nasilje, isto tako je aktualno i nasilje nad životinjama. I imamo taj problem i pasa lutalica, koji jednostavno iz nekih razloga, ne znam, se ne rešava onako kako bi trebalo. I onda smo i na to hteli da malo obratim deca pažnju da su i ti kučići živa bića koje imaju svoje emocije. Jednostavno treba se baviti i njima. Ono što smo mi primetile da deca i tekako znaju, svaka naša predstava koju smo uradili, dolazimo do tog zaključka da deca i tekako dobro znaju i lepo ponašanje i zdravu ishranu i kako da se bore protiv nasilja, daju oni svoje ideje i svoje predloge. E sad, nažalost, kad dođu do neke određene godine, onda verovatno kreće mozak da selektuje neka znanja, tako da verovatno i povlači društvo ono što povlači, ali mi se trudimo da ipak mi radimo na tome. Radimo mi na tome, znaju teoriju, ali je tu teoriju, naravno i nama odraslima, kamoli deci, teško primeniti u praksi. Znači, oni se bore, koliko znaju imaju, znaju odgovore na sva naša pitanja, veoma lepo razmišljaju, e sad samo ostaje da možda podstaknuti ovom predstavom budu ohrabreni da probleme koji sa kojima se suočavaju još hrabrije rešavaju. To je i smisao i cilj ove predstave. Kao i sve ranije predstave Radionice snova, i ova je interaktivna, pa deca i sama kreiraju segmente iste. To je neki sistem rada koji mi primenjujemo, znači sve su nam predstave interaktivne i deca utiču na tok predstave i na trajanje predstave. Zato kad nas roditelji pitaju koliko traje predstava, odgovor glasi koliko budu deca sarađivala. Znači mogu da utiču na to da predstava i duže traje. Danas su deca bila sjajna. Odgovarala su na naša pitanja, imali su i neke ideje samostalno, tako da smo veoma zadovoljni. Da, utiču na tog predstava s tim da mi odredimo liniju naše predstave i mi strogo pratimo tu liniju, ali ulazimo u razgovor sa decom tako da uvek napravimo jedan korak malo ulevo, malo udesno, ali uvek, pošto znamo koju liniju pratimo, uvek se vraćamo na taj put i uvek na najlepši način dolazimo do cilja.